Tim smo jasno stavili do znanja da ravnomerno razvijamo sve delove naše opštine, da nam je bezbednost dece podjednako bitna kako u Irigu i Vrniku, tako je tu u Rivici i Jasku. Sve te kamere su izuzetno visoke rezolucije, one sem tih objekata snimaju jako širi reon okolo, tako da ćemo svakako u mnogome povećati bezbednost ovdje na raskrsti svi učesnika u saobraćaju, a što se tiče škola, prvenstveno dece, onda i svih onih koji tu dolaze i prolaze.